To je bravo! Ćao ljudi, gledate Jasrštena i ovo je 5 stvari koje mrzim kod... Znate sigurno za ove nove fidget spinnere. E pa, u moje vreme su se koristili Beyblade-ovi. Bravo, brate. Znam da će se sad svi pišiti u komentarima, fidget spinneri su bolji. E pa nisu... Evo ti jedan metak u glavu. Round 1. Fight! Jebem ti kevu pičku. Sasuke! Naruto! Ovo je žensko! Mogu i sa njom neke radnje da radim. Ja samo želim osvetu. A ti tvoja osveta, što si bre tako tvrdoglav? Ti si samo dete. Ništa ne razumeš. Da li je moguće da je to onaj Steve iz Minecrafta? Pogledaj šta radi, čoveče. Nisam ti prijatelj, ni brat. Da svoje mi tajne pričaš ti. Ne, budalo jedna, nemoj, da li si normalan? Ako nećeš sam, naterat ću te! Ajde, Naruto. Krenaj na mene. Stojim tu baš dugo. Svrbi mi dupe. Osjetim se odavde. Kao da je krava neka. Mamicu ti, tvoju! A daj trči! Da li će Naruto uspjeti da ubedi Sasukea da se vrati nazad? Saznajte u sljedećoj epizodi Naruto Shippudena.